I dobrodošli narode u još jednu epizodu Sejva sa crvenom zvezdom. Kao što vidite, stanje na tabeli nije sjajno, Partizan nam sad već beži 4 boda, opet smo kiksnuli, vidjet ćete i šta se desilo. Liga šampiona također kiks, kao što vidite iz naslova. Jednostavno neka serija loših rezultata se desila i počinjem da mislim da je vreme da Omri Glazer bude smenjen sa mesta prvog golmana i da nam neko drugi bude na tom mestu. Trenutno najbolji strelci u klubu su King iz Kagla i Jovan Mijatović. Jako malo golova su nam dali napadači ove sezone. Iako smo dosta golova postigli, iako radimo dosta rotacija, jako slabo imamo učinak što se toga tiče. Kao što vidite, povrede su nas i dalje omele, pogotovo u toj defanzivnoj fazi. Degenek nam je povređen, povređen nam je Lazar Nikolić, sada se nam se Kraft polako vraća iz povrede, ali kad su trebali da igraju u tim najbitnijim utakmicama evropskim, oni su nam bili povređeni, tako da jednostavno i to je dosta koštalo nas na evropskom nivou. Glazer dve utakmice za redom, jako loš učinak, tako da verovatno ćemo sad početiti malo više da guramo Čavlinu. Već smo saopštili Glazeru da ako nastavi ovim tempom ispada iz prve postave. Andrej Đurić je podbacio kao povratnik u tim, Uroš Spajić je isto podbacio, a dobro sad se i on vratio posle povrede, tako da ćemo da vidimo šta će da se tu isto dogodi. Fode Baloture će biti konačno registrovan jer uskoro će biti januarski prelazni rok, pa ćemo to da izmenimo. Kao što vidite, potraga za našim igračima je Železničar, hoće da pozajmi Ostojića, što možda i uradimo, pustimo ga da se razvije tamo. Hwang hoće ga Napoli, Bukarija hoće Atalanta i Alfaja. Također počelo su se interesuju i za Lučića, Wolfsburg i Ajax. Za Sulibana, Tenerife, tako da verovatno ćemo njega i da prodamo jer nam ne igra, a bez veze da nam samo troši se ili tako nešto, jednostavno ne igra nam, doveli smo ga za nula, proćemo ga za milion, tako da će to biti super. I za Jovana Mijatovića nam se interesuje Ajax i AZ. Čisto sumnjam da jedan od ta dva kluba ima 15 miliona da nam da. Možda Ajax ima, ali AZ čisto sumnjam. Tako da vidjet ćemo šta će da se dogodi po tom pitanju. Tako da dobre igre. Jovana, eto, hoće ga Holandska liga, što po meni možda i jeste najpametniji put razvoja mladog igrača. Da ne ide odmah u ligu petice, nego da ide kao neformirani igrač u Belgiju ili Holandiju pa da se tamo razvija kad već neće da kod nas ostane ako bude bilo nekih problema. Također Kanga je prodat, prodali smo ga Viktoriji iz Plzena, tako da čovjek neće da ostane do kraja da ispoštuje ugovor, hoće da ide, mi smo mu to omogućili, tako da on ode iz kluba, neće da nam dalje razvija naše mlade nade. I to je to što se tiče igračkog kadra, povreda i svega ostalog. Da, najnovija povreda koja se desila je Jovan Mutiljkić. 3 meseca će biti povređen, tako da eto i od njega malo će da se stagnira što se tiče razvoja. Da, vidjet ćemo šta će da se desi, ali kako stvari stoje, jako imamo veliki roster, tako da iako se nešto proda, uskaču ostali igrači, tako da ne verujem. Sem ako se pojavi neki baš onako izričiti talenat da je na tržištu povoljan, imamo para, možda ga kupimo, ali ovako ne verujem da ćemo da ulažemo više pare u igrački kadar, jer jednostavno zadovoljni smo ovim što imamo i pogotovo što da nam se ne bune igrači, a i da možemo da registrujemo igrače koji ne igraju trenutno. Što se tiče financija, to je super. Uprava nam je upravo ponudila novi paket i da podigli su nam budžet na 33 miliona. Bio je 24, tako da su oni zadovoljni učinkom u Ligi šampiona i svim što radimo. Ja nisam zadovoljan zato što vidjet ćete i rezultate šta se desilo. Ali uprava, ona je zadovoljna i dali su nam 33 miliona za budžet. Tako da ćemo vidjeti da li ćemo nekoga da probamo da iskopamo, kao što sam već rekao, ako se pojavi, a ako ne, ostaje rasprodaja, pa ćemo da vidimo šta ćemo i kako ćemo da završimo ligu i da se konsolidujemo. Što se tiče same lige, pre nego što odemo na highlights meča između nas i Real Sociedada, kao što vidite, 3 poraza imamo, ta 3 poraza, iznenađujući poraz od Radničkog i Sremske Mitrovice, koji je zadnji, poraz u derbiju od Partizana i sada poraz u derbiju kola sa Vojvodinom. 3-1 posle utakmice sa Real Sociedadom gde smo izgubili 2-1 i to jedva. Znači,
jednostavno nije nastajalo go, nije nastajalo ništa, oni su prvi go dali iz nekog odbitka, drugi go iz van pozicije je bio Dragović, otvorila se prostor za sredinu da šutne, oni su šutnuli i jednostavno Glazer ništa nije odreagovao, tako da počinjem da mislim da Glazer jednostavno to je to, to je njegov maksimum, ako mislimo da odradimo nešto, vreme je da Čavlina uskoči i da se dečko razvija, a Glazer da bude backup varijanta što se tiče Crvene zvezde. I to je to što se tiče tih rezultata. Znači, evo, posle reprezentativne pauze pobedili smo Radnički iz Kragujevca i to smo igrali prvi tim u odbrani, sredina i napad je bio drugi tim. I jednostavno, eto, došlo je do toga da smo pobedili 5-2, opet Glazer je primio golove kao što vidite u zaustavnom vremenu. Iako je bio prvi tim, taj pad koncentracije očigledno mora da se desi u zaustavnom vremenu prvog poluvremena i eto, primili smo gol. Takođe, u drugom poluvremenu, u 76. minutu smo primili gol, mada smo već sad imali rezultat 5-2, tako da nije baš bilo neka strepnja. Što se tiče ove utakmice, tu ćete vidjeti highlights-e. Pobedili su prvim golom u 4. minutu, drugi gol u 19. Mi smo izjednačili s kontre u 21. minutu, to je smanjili smo vojstvo u 21. minutu. Do kraja meča pokušali smo ofanzivno da igramo, jednostavno nije nas išlo. Njihova tiki-taka formacija je bukvalno izbacivala našu odbranu, pogotovo što je njihov Orjazabal igrao kao deep line forward i konstantno se vraćao i povlačio je dva štopera, što je po meni apsurd, ne znam zašto su dva štopera išla za njim, tako da jednostavno, eto, to se desilo, nismo se dobro pripremili za tu utakmicu, jer ja jesam mislio da će da igraju tiki taka, ali sam mislio da će ovaj u napadu da im bude drugi napadač, a oni su eto me iznenadili sa Orjazabalom i eto to je se desilo. Onda zatim meč posle toga je malo ponište, ovi igrači su van sebe i izgubili smo 3-1 od Vojvodine, gde prvi gol je iz Slobodnjaka, drugi gol iz kontranapada i centar šuta i treći gol Glazer jednostavno centar šut, ne hvata loptu nego spušta protivnikovom napadaču i to je to. Kraso je uspeo da smanji to njihovo vojstvo na 3-1, mislili smo da ćemo moći možda još dođemo do koja jedan ili dva gola, ali mrka kapa, jednostavno Vojvodina nas je deklasirala. Sada idemo na highlights da vidite šta se desilo tokom meča. Sad ćete vidjeti ta prva situacija, ono što se desilo u 4. minutu, evo kao što vidite. Vraća do Brijas Mendeza, e ja sam mislio da će Brijas Mendez njima igrati kao špic, odbija se od našeg igrača, dolazi do Lenormanda, ovaj šuta, opet se odbija i savladava Glazera i tako Real Sociedad dolazi do vojstva od 1-0. Uopšte nije prijatno. Zatim u 9. minutu pokušaj neke naše akcije, Vidojević je morao da igra. Eto vidite koliko mi smo morali klince da ubacujemo. Kraso je imao izvrsnu šansu protiv posle centra šutera Luisa, ali eto pogodio je stativu. Tako da to je bila prva ta naša prilika da uspemo da izjednačimo rezultat. Zatim evo vidite ovde Dragović je izašao van pozicije, ostavio rupu, Hojbjerg je ušao, dva štopera naša nisu pokrila tu rupu koju je Dragović napravio i eto šta se desilo. Hojbjerg jednostavno ima super šut sa distance, opet Glazer ništa nije uradio po tom pitanju. Zatim, ponovo u 20. minutu mi imamo tu kao neku šansu, polu šansu, zatim oni vuku kontru, Orjazabal, Brijas Mendez. I evo, kao što vidite, to je taj njihov stil, znači bukvalno pogledajte kako izvlače naše igrače. Znači naše igrače ih ne prate kako treba, ovaj Turientes je odlično prošao, srećom Glazer je ovaj put to odbranio. Ponovo sam mislio da ćemo da primimo neki gol iz kornera, pošto eto, ponovo se desila ta situacija, ali ne, ovaj put je bio kontra za nas, Bukari je sam istrčao do kraja, mislio sam da će da šuta, pošto je Bukari klasično sebičnjak u nekim situacijama, ovaj put je ostao za Maldinija i to mi je baš iznenadilo. Tu smo došli do tog 2-1 u meču i jednostavno to je to što se desilo najbitnije što se tiče golova. Posle toga ponovo u 30. minutu, mi smo se kao nešto odbranili, ali za kratko, ponovo po toj strani, ovaj sad put Berineče prolazi, opet brani Glazer. Ponovo kontra, čovjek kontra, korner, Brijas centrira,
tu nešto Nedeljković pokušava da izbije, ali za kratko Artiz Maldini uleće sa nogama kao ovaj, možda duh njegovog tate ušao u njega pa uspeo je da spreči šut. Tako da, verovatno gledao je tatu na delu pa je uspeo da odradi taj ovaj defanzivni manerv. Ali samo za kratko, ponovo u 37. minutu Højbjerg vuče akciju, opet Brijes Mendes ostavlja za nazad, Oriazabal. I taj tiki-taka stil bukvalno izvlači, evo kao što vidite, van pozicije igrača. Opet po toj desnoj strani Kosta Nedeljković jednostavno, kao da dečko isto nije bio dovoljno spreman za ovaj meč. Koliko fali taj Emil Kraft nama u sad trenutno postavi. Drugo poluvreme, 56. minut. Sad smo već prešli na dva napadača, ubacili smo Jovana Mijatovića, izbacili smo takođe i Hwanga iz ekipe, Kangva je imao odličnu priliku, odmah je to bilo već malo drugačija situacija kad smo krenuli sa dva napadača. Maldini centrira, ali Højbjerg to izbija, Bukari pokušava glavom da vrati nazad, ali samo je u aut. Hwanga smo izbacili, ubacili smo Daneka isto, jednostavno... Nismo bili zadovoljni kako su igrali do samog kraja. Ponovo Danek je sam, evo vidite kako već tu odmah druga situacija, odmah se bolje kreće nego Hwang, ne znam, Hwangu izgleda isto nije bio Danek, su ga dobro zatvorili, na Daneka nisu računili, ali Aleksej Meiro je bio na visini zadatka i odbranio nam je to. Zatim u 81. minutu oni su opet imali šansu, Oriazabal i Brijes Mendes, možda su oni tu tražili penal, ali ovaj put Glazer je bio bolji po tom pitanju, opet na toj desnoj strani niko, znači kao da imam igrača manje, već smo ubacili Lučića i krenuli smo da igramo ofanzivno, znači sa dva AMF-a, bukvalno šest u napadu, Lučić je pokušao taj neki plasirani šut sa nekih 25 metara, ali nije Højbjerg, pa da dala go, tako da ostaje samo 2-1. I jednostavno, eto, neke šanse smo možda imali, žal za propuštenim tim šansama. Jednostavno, možda sam trebao od početka, ovo je bila idealna šansa za Jovana Mijatovića, ne znam što je šuto iz prve, imao je priliku da uđe, da se pozicionira na desnu nogu i da je šutne, ne, on je iz prve šutno levom nogom, ali to nije dovoljno bilo da opet savlada Alex Rimeira. I tako da, mi smo izgubili taj meč u kojem, eto, mogli smo da igramo i nerešeno, mogli smo i da pobedimo, ali nije se desilo, desilo se da ćemo da izgubimo. Radnički Sremska Mitrovica je kup meč, tako da opet neću igrati B team, zato što jednostavno neću da rizikujem da ne osvojimo trofej. Onda posle toga igramo sa Napretkom iz Kruševca koji je odlično na četvrtoj mestu. I kao što sam rekao, Nica koja ima 15 pobjeda. Čujem 15 pobjeda, 5 pobjeda i četvrta je u Francuskoj ligi. Samo ispred njih su još Paris, Marseille i Rennes. Tako da opet Nica je jedan jak protivnik koji nam dolazi, to jest mi dolazimo njima u goste i bit će veoma interesantno kako ćemo da odigramo taj meč, ali srećom vraćaju se neki igrači tako da ćemo možda imati kompletniju odbranu protiv Nice što se tiče Lige šampiona. Ovo je sad trenutno tabela, ispali smo za jednu poziciju ispod crte i dalje smo u igri, i ostalo su tri utakmice do kraja i dalje smo u igri da obezbedimo taj playoff, čak neki jači klubovi od nas imaju goru situaciju kao što je Leverhusen, kao što je Lazio, Real Sociedad koji je nas pobedio, Marseille takođe, PSV, Fenerbahče, Arsenal je na klimavim nogama, Pariz je na klimavim nogama, da li će da igra sledeću fazu ili ne, tako da jednostavno ne mogu kažem da nismo konkurentni u Ligi šampiona, dve pobede, tri poraza, od toga, ajde ovaj protiv Slavije iz Praga je nesretan poraz protiv Real Sociedada, moglo je da se izvuče nerešeno, ajde Inter, to je razumljiv poraz. Šest povreda imamo, bitnih, tako da jednostavno to se desilo što se desilo sa tim i sa tim moramo da se naviknemo, da jednostavno moramo da bolje fizički spremnije igrače dovedemo, da manje imaju povreda da bi mogli da izdrže taj tempo utakmica kao što je Liga šampiona, ali s obzirom da pare dolaze u klub imat ćemo taj deo, tako da se ne brinem za sljedeću sezonu, ako ovu podbacimo. Što se tiče ostalih naših klubova u Ligi Evrope, Partizan, kao što vidite, i dalje je u vrhu da uđe u sljedeću fazu. Mislim da je sad igrao sa Šerifom nerešeno. Tako da, jednostavno, Partizan ima dobru predispoziciju. Možda mu još jedna pobjeda fali i obezbedio je sebi učešće
u Evropi na proleće, što je za razliku od nas možda bi još uvek diskutabilno. A što se tiče Lige konferencije, evo, Elfsborg je već se kvalifikovao, a ostali naši klubovi, kao što vidimo, oni su, sad ćemo da ih nađemo, Radnički iz Niša ima 2 pobjede i 2 poraza, tako da i dalje imao mogućnost da ostane u Evropi. Također Napredak iz Kruševca ima 1 pobjedu, 2 nerešene i 1 poraz. Tako da i njima je još uvek sve otvoreno. I za Radnički i za Napredak. Ne verujem da će oba tima obezbediti direktni plasman u ono kao playoff fazu, nego da će igrati ovo doigravanje. Tako da definitivno imaju bolje pozicije nego mi. Mi smo eto kiksnuli kad nismo trebali i jednostavno neki klubovi su nas preskočili. To bi bilo to što se tiče ove epizode. Like, share, subscribe ako već niste. Mi se vidimo već sljedećom prilikom. Uživajte mi i budite pozdravljeni. Ako imate neke komentare, ostavite. Ako nemate ili ako imate nešto da pitate, pitajte slobodno. Vidimo se sljedećom prilikom. Uživajte mi, narode.